je projekat LID je jedan nacionalni projekat gde je većina lokalnih samouprava uključena. Kreditne sredstva su u pitanju preko Ministarstva građevinarstva. Mi tu imamo nekoliko važnih projekata koji se tiču što uređenja prostora oko zgrada, to je i nekih velikih naših saobraćajnica, na kraju krajeva i naše glavne ulice koju tek projektujemo zajedno sa direkcijom. Kažem, to je jedan projekat koji je zastupljen u većini lokalnih samouprava, a pirotski deo je 2,2 miliona evra.